A sa nama u studiju je direktor festivala Ivan Blagović. Gospodine Blagoviću, dobro jutro, dobrodošli. Pažljivo ste sada posmatrali ovaj prilog. Kako vam se čini? Dobro jutro. Pa ja volim da gledam, naravno, niške medije, jer mi je to daleko zanimljivo nego beogradske medije. S obzirom da je to naš grad, naša dešavanja i, eto, kažem, mislim da smo malo kompletirali tu medijsku sliku da od ove godine i Bela mi počeo da prati Nišvil. I prosto čini mi se da nam je to i neka lokal patriotska obaveza da uzdižemo ono što se ovde dešava, a nadam se da nije moralo da se uzdiže Nišvil nešto izvan onoga što jeste realnost i što on zaista zaslužuje, i od ne samo predstavničkih medija nego i stranih medija koji su ovde bili. Prosto je ovo jedna lepa slika grada, izuzetna prezentacija Srbije u svetu. Redak je ovakav umetnički festival, prosto svi se hvataju za ili techno dance svirke ili rock festivale, tako da je ovo zaista podvig, čini mi se, imati ovoliko publike na jednoj prilično zatvorenoj vrsti muzike. Ovo jeste građanski Niš. I neko je u prozoru rekao, oni koji prođu ovde, oni su drugačiji od ostalih, jel? Čuli smo 20.000 na glavnom, što se glavnog programa tiče, 20.000 posetilaca, petostruko više inače. Kako ste vi zadovoljni ovogodišnjim festivalom? Pa ja jesam. Ja sam, prva tri dana su zaista bila sjajna, moram reći, da u sve probleme koje smo imali, i prosto je neverovatno kako uspevamo se dočekamo na noge i da spojimo sve to nekako u neki fotofiniš i da prođemo kroz to. Ja i dalje verujem da mi imamo jako puno sreće u tim stvarima. Što se tiče kiše, kiše nismo imali sreće. Posle 9 godina je bilo za očekivati da će pasti kiša. Prosto ta prva kiša je bila sa inkognitom. Evo, oni su ponovo ove godine, malo je bilo previše Engleza, pa možda su oni deo klime svoje preneli ovde. Pogotovo je meni bio simpatičan taj poslednji dan na nastup Devon Jut, džez orkestra, 35 mladih ljudi je sviralo prethodnog dana na Đavolje varoši i tamo ih je uhvatila kiša i onda su došli i ovde ponovo kiša. I prosto sam očekivao da ćemo dovesti takvu atmosferu u jednu čistu emociju sa koncertom Emire Medunja, ali nisam očekivao da će ona biti dodatno pojačana kišom. Sve u svemu, osim... Pa nije smetalo, ni publici, ni izvođači? Pa ne, osim što je bilo malo manje, mislim, i što se odrazilo malo i naše prihode i tako dalje, sve je to apsolutno nebitno. Smo mi uspeli da održimo ceo program. Iako nam je pukao kompletan open stage te noći pod pritiskom kiše i vetra, mi smo prebacili bendove s Ope na Juti. Trajalo je to do 3 ujutru, ali je ceo program izveden. Ja se izvinjam, imamo nekog na vezi. Dobro jutro, dobrodošli, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar. Blagojević na telefonu. Dobar dan, gospodine Blagojeviću. Kako ste ovog jutra? Šta reći posle Nišvila, nego sve čestitke mom prezimenjaku na istrajnosti, na realizaciji svega ovoga što se izdešavalo u tvrđavi. Jer volite li džez? Čovek, pa ja ga povremeno slušam. Nisam baš ljubitelj, ali ima dosta dobrih stvari koje mogu da se proprate i da se čuju. Stvarno je istrajan čovjek, stvarno je čovjek koji vredi ovom gradu, čovjek koji napravi od ništa nešto. Hvala lepo i prijatno. Hvala vama što ste se javili. Zaista, mi smo svi nekako ponosni na ovaj Nišvil. Jeste vaš festival, ali nekako sve Nišlije ga svojataju i ponosni su na njega. Pa mislim da ima dosta razloga, zaista, da je prosto Nišvil udario šamar svoje ostalo i džez, kažem, brati. Što se tiče festivala, ne govorim o Srbiji, govorim o, pre svega, Exiju prostoru, govorim o delu Balkana i mislim da u jugoistočnoj Evropi ne postoji nešto slično. A po reakciji muzičara, ako se izuzmu, znači, snaga headlinera, oni misle da je ovo događaj u Evropi, zaista. Po reakciji publike, po svemu, po atmosferi, po ovome, po stage-evima, tako, po duši festivala, ovo je prosto... Mislim da ćemo naredne godine još žestoko moći da ih ucenjujemo pod pitanju honorara da bi došli kod nas. To je, baš sam i to htjela, interesovalo me kako je njihovo mišljenje. Mnogi od njih su prvi put ove godine bili ovde, ne samo ove godine, nego inače se desi da dođu po prvi put i šta kažu? Šokirani su.
zaista su šokirani. Taj prvi utisak na tehničkoj probi je već frapantan. Kada vide scene, kada vide prazne tribine, oni otprilike znaju šta ih očekuje, a kad čuju zvuk, kvalitet svega toga. Znači, mislim da smo doveli produkciju zvuka do savršenstva i svetlo, i TV produkcije, jer nema prostora koji nismo snimali ove godine. I vaš kolega Boban je ovde bio vođa celog tog tima, tako da smo i Midnight Jazz Dance snimali, iako je bilo, recimo, protivljeno menadžmenta Joy Negra da je zabranjeno snimanje. Ne sme slučajno, mislim, kad su videli atmosferu, sve je to leglo i imat ćemo sjajnu arhivu za naredne godine i Nišvil TV će to emitovati 24 časa. Inkognito je bio zanimljivo to, te večeri su oni imali sjajan koncert i onda su se pokupili svi i došli na Midnight Jazz Dance do 5 ujutru da igraju. Čak su neki poneli instrumente pa počeli sa DJ-em da kombinuju, da sviraju u backstage-u. Bilo je jako, jako zanimljivo i taj stage je zaista totalno opravdao, čak mislim da je prevazišao i očekivanje. Čime ste još zadovoljni onako, baš? Zadovoljan sam, eto, nekim sitnicama, susretima, pažnjom sugrađana, čestitanjima posle festivala. Kristina Stež mi je, recimo, otkrovenje da je ona imala puno publike, klavirista sam na sceni s njenim filmovima, do mladih bendova, volonterima, zaista oni ove godine su, kažem, sve brojniji, ali i sve lepši. Sinoć sam ih pozdravio na njihovoj završnoj volonterskoj žurci. Čitav kolorit grada tih dana je drugačiji i jedan vaš kolega, novinar, je upravo bio došao iz Amsterdama i rekao, pa ja nisam primetio sad nikakvu razliku. Kao da i nisam sletao s aerodrom Amsterdama, da je ovde prosto ta neka evropska atmosfera i čak možda iznad nekih dešavanja tih velikih evropskih predstavnica. Što se samog festivala tiče, evo kad sad sumirate rezultate, zadovoljni, hoće li da se isplati sve što treba da se isplati ili je... Neće, naše očekivanja malo su pala u vodu jer smo zaista očekivali da što podvučemo crtu i da ne dugujemo ništa, nećemo uspeti, imali smo par neočekivanih propusta, neodazivanja sponzora, prosto i ministarstvo je skandalozno, bacajući tu milostinju od 1.000.000 dinara, pokazalo koliko ceni ovakav festival, niko od njih nije došao da 5 minuta vidi ovde, da bi im postalo sve jasno. Ja sam razgovarao sa članom komisije koji se u stvari sam izborio iza tih 1.000.000 dinara, znači da je Tasovac tu i dalje nastavio da radi ono što je radio, jel? S jedne strane je katastrofalno sasekao fond za muziku, za razliku od pozorišta, filma i tako dalje, 2,5 puta bio manji fond, a 2,5 puta više projekata. A on dolazi upravo iz muzike, a s druge strane... Da, to je... Eto, kažem, oni nisu imali šta da dele, ljudi. Prosto... Toliko festivala ima u Srbiji, toliko treba to podržati. A ja moram da dodam priznanje, naravno, gradu Nišu, jer je zaista herojski uspeo da isplati ono što je budžetom bilo precizirano za Nišvil. Onda naša Zlatno sponzor naftna industrija, koja je 7. put pokazala da je jedina kompanija koja brine o kulturi u ovoj Srbiji. Znači, sve ostale su krenule da podržavaju neke druge izvan kulture stvari. Lepo je to zapošljavanje, lepo je nevladine organizacije, sve lepo, ali prosto je ovo jedan umetnički festival, ja sam očekivao jaču podršku. Evropska unija je to. Ono što mene raduje, znači mi smo prošle godine bila jedan njihov veliki projekat smo dobili, jazz kao multikulturalni izraz i sakupili smo 50-ak mladi ljudi, napravili orkestar. I kako se ne bi ugasila ta priča, iako nema projekta ove godine, oni su podržali tehničku postavku Youth Stage-a, jer upravo Youth Stage je zbog EU delegacije, u stvari Evropske unije u Srbiji, i postavljen prošle godine. I eto, i došli su i da otvore, što je sjajno, mislim, moguće, možemo da se nadamo da ćemo ovo ili sledeće godine dobiti još neki projekat, opet edukacije, workshopova mladih, što je vrlo važno i da će svi oni posle opet nastupiti, jer je vrlo bitno održati budućnost tog Youth Stage-a, on je ove godine zaista delovao prepuno i sve je više prijava za to. Kažem ovde, moram
iako sam kritikovao Ministarstvo kulture, značajno što su oni dali taj 1 milion, ipak je to priznanje da je umetnički festival, ali još značajnije što je Ministarstvo turizma dalo 3 miliona, 3 puta više nego Ministarstvo kulture, u cilju promocije kulturnog turizma Juga Srbije. I tu se, bojim se, priča završava. Nijedna banka, nijedna mobilna telefonija, svi oni koji su generalni sponzori svuda u naokolo, pogotovo po Beogradu, nisu imali budžeta i tako dalje. Mislim da je to toliko štetno po tu neku decentralizaciju kulture i uopšte oni ubiru prihode na ovoj teritoriji. Niš je veliki grad. Znači, da, bilo bi logično da deo sredstava vrate Radničkom Niš, filmskim susretima, Niš Film. Prosto, meni je to veliko razočarenje ove godine da mi padamo sa prihodima sponzora, što treba da bude zaista osnov festivala, jer ovo je umetnički festival i on ne može od ulaznica, to je jedva 10% ukupnog budžeta, a tehnika je, recimo, košta koliko celokupno učešće grada. Onda treba, a naša suština, dovedemo što više dobrih muzičara i da tu ponudu. Ali, kažem, koncepcijski ritm večeri je bilo fenomenalno složeno, skockano i raso je iz sata u sat raspoloženje, atmosfera, završavali smo, čak i probijali termine i ja nisam video nijednog muzičara koji nije otišao srećan sa ovog festivala. Već se sprema naredna godina? Ili se još onako odmarate od ove? Pa, naredna 2 meseca ćemo podnositi izveštaje, što savjetu, što donatorima, sponsorima, isplaćivati ono što možemo da isplatimo, izvinjavati se onima kojim će čekati narednih godinu dana svoj honorar i to je već tehnika navikla, čini mi se, i čekati eto malo jači vetar u leđe države, nadam se, i onoliko grad koliko bude mogao, ali najvažnije od grada da to bude samo pravovremeno. To je apsolutno najvažnije. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Ovog jutra pričat ćemo još o Nišvilu narednih dana, a pričat ćemo ovog jutra i o filmskim susretima. Vrlo brzo jubilarni 50. filmski susreti kreću u Nišu. Savet festivala usvojio je finansijski plan. Ovoga puta grad daje oko 20 miliona dinara, ali u cifru ne ulazi više od 2 miliona iz republičkog budžeta, koliko su filmski dobili po projektu. Jučerašnja sednica Saveta festivala bila interesantna jer su članovi imali suprotstavljene stavove po mnogim pitanjima. Finansijski plan je tako usvojen tek kasno popodne. Ajde da vidimo kako je to sve izgledalo.